Vozač praktično ni ne mora da napušta svoje vozilo. Sve što treba da uradite da bi platili gorivo, nalazi se na vašem telefonu. Aplikacija je jako jednostavna za korišćenje. Skeniranjem QR koda na aparatu započinjete proces točenja. Upotreba DriveGo aplikacije bezbednije je i za potrošače i za zaposlene. Ime sve govori. DriveGo, dovezeš se i odmah ideš dalje, bez zadržavanja.